moramo da mu obezbedimo uslove, sve što mu treba, kupite im kola, kupite im sve što treba, računare, koji god postoje da se kupe za njih, a njima potrebni, dajte im plate, dajte im sve one druge prinadležnosti koji će ih učiniti zadovoljni da u firmi ostanu. I tako poslujemo, tako i radimo. I uvek ima para za to, da znate. Znači, koliko god to nekome bilo da je to skupo, da je to mnogo trošenja na ljude, ne, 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 sve se to vrati.